u slobodno vreme jedem na YouTube-u. Jako je dobro. Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas spremamo vege bolognese. Post nam je uveliko u toku, pa se odlučih ja da sa vama podelim recept koji spremam već godinama unazad, svaki put kada poželim da svoje nepce iznenadim nečim vegetarijanskim. Priprema je izuzetno brza i jelo je gotovo za svega 20 minuta. Osim toga što je ovaj recept izuzetno brz za pripremu, također je i vrlo ekonomičan. Treba će nam svega nekoliko sastojaka. Jedna glavica crnog luka, 3 manje šargarepe ili 2 srednje, jedna paprika, sojine ljuspice. Ja sam u zdravoj hrani pronašla sojine ljuspice sa ukusom šunke. Sada ih prvi put koristim, ali možete koristiti i obične sojine ljuspice. Ja sam do sada njih koristila. Treba će nam jedan paradajz sok, 500 ml pakovanje i naravno testenina. Pošto mi je luk dosta ljut, ja ću ga odmah prebaciti u tiganj i poklopiti jer evo već mi suze oči. Naseckanu šargarepu također odmah dodajem u tiganj. Preći ćemo na celer. Moj celer je bio zamrznut, ali mislim da će poslužiti. Pola crvene paprike. Inače u kući mojih roditelja svake srede i petka bio postan ručak. Ja nažalost nisam nastavila tu tradiciju, ali možda brat hoće, izvini mama. Ali evo, s vremena na vreme se ipak trudim da napravim nešto posno. Znate svi da u originalan recept za bolognese ne ide paprika. Ali ja papriku jako volim, tako da eksperimentišem i dodajem je tamo gdje mislim da bi se dobro uklopila, a za bolognese već znam da je savršena kombinacija. Sada ću i ostatak ovog povrća također dodati u tiganj. U tiganj dodajem 2 varjače ulja. Mislim da je to dovoljno na ovu količinu, barem sam tako do sada radila. I povrće ćemo kratko propržiti. U povrće koje se krčka dodajem i malo moldavskog crvenog vina. Ako nemate moldavsko crveno vino, nemojte ni počinjati da pravite ovaj recept. Mislim, šta drugo da vam kažem. Nećemo pretjerivati. Samo malo. Vino dodajemo na početku kako bi alkohol ispario. Naravno, šalim se, možete koristiti koje god želite crveno vino. Sada dodajemo i sojine ljuspice. Zatim 500 ml paradajz soka. I 400 ml vode. Sada ostavljamo sve ovo da se polako krčka, smanjit ću temperaturu ringle negde na 3-2, tako otprilike. A sada ću odmah i začiniti. Dodajemo malo soli, malo bibera, zatim malo belog luka u prahu, aleve paprike, dodajem 1 kašičicu, možda još malo, 1,5 recimo, i malo ljute paprike, znači recimo pola kašičice. Sada ćemo sve to izmiješati.
i ostaviti da se krčka. Ja smatram da bolonjeze nije moguće jesti bez parmezana, tako da sam se odlučila da napravim vegansku verziju parmezan sira. Treba će nam svega nekoliko sastojaka, pre svega 100 g pečenih indijskih oraha, to dodajemo u seckalicu, zatim dodajemo 2 kašike nutritivnog kvasca. Nutritivni kvasac možete pronaći u bilo kojoj zdravoj hrani. Znači 2 supene kašike dodajemo u seckom. Dodat ćemo zatim malo soli. I malo belog luka u granulama. Sve ćemo to kratko izblendati, svega 10 sekundi. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, obavezno lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Da vidimo sad kako to izgleda. To je otprilike to. Imate veganski parmezan. Sos nam je gotov. Ovako kad sva tečnost ispari, to je to. I sad čekamo još samo da se testenina skuva, ali mislim da je i ona pred kraj. Ma da, to je to. Može da se gasi ringla. I ručak je spreman, preostalo je još samo da serviramo jelo. Naravno, od testenine možete koristiti onu koju vi najviše volite. Ja volim ove široke rezance, tako da sam sada koristila njih. I preko naravno dodajemo naš prethodno pripremljen veganski parmezan. I preostalo je još samo da probam. Jako je vrelo, ali ja sam jako gladna. Ajmo rezanac. Još ću i kosu pojesti. Jao, kako je ovo dobro. Verujte mi da nećete osjetiti da je ovo vegetarijanska verzija zapravo. U slobodno vreme jedem na YouTube-u. To bi bilo sve u ovoj epizodi. Obavezno probajte ove vege bolonjeze, sigurna sam da ćete se oduševiti. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro. Bye!